Drži, odi to. A ovaj? Ovoga ne znam. Vi ga poznajete? Ne, ja momentalno taman posla. Ne, ja sam njega poznavao ranije, mislim, dok smo bili u kontaktu. Odnosno, ali sada ja njega ne poznajem. U stvari, ja ga poznajem, ali ne znam ga. Tako je, časti mi. Sve je onako prijateljski, nije mi ni dinara naplatio. A vi izdajete sobe? Koje sobe, druže? Nemojte, molim vas, pa i nemam ni ja gdje da legnem, a kamoli da izdajem sobe. Nemojte, druže. Što vi krijete, druže? Jel u pitanju kocka? Ajde sve na sto. Ajde, brzo. Ma kakva kocka, druže? Drug polaže 7. osnovne, znate. Pa ranije sam mu ja držao časov, mislim, dok sam smeo. A sad kad mi zabranili tamo posao, Bože, sačuvaj. Nego sad on dođe tako pred ispit, pa ga ja zalaufam, poslije ide ko ladna voda, jel? Ništa više. Aha, vi ste nastavnik? Nisam, ja sam pomoćni vozač njegova, a ovo mi je tap. Pa šta on polaže, vožnju? 7. razred, druže, malo pre sam rekao, 7. razred polaže, znate, pa došlo da mu ja malo pomognem. Škripim u period između Hrebeljanovića i Brankovića, a što se tiče Velbužda, tu pojma pojmaterskog nema.